I da, kao što smo rekli, danas su još zanimljiviji gosti. Sa nama je danas neko u studiju, ko možda da kažem da je izumitelj neke psihologije u zadruzi. Nije Freud, ali je izneo tvrdnju da mi ljudi u stvari ne možemo da vidimo naš mozak i da samim tim ne možemo da znamo da ga imamo. Sada sam i sigurna da znate o kome je reč. Sa nama danas u studiju legenda Edis Fetić. Dobro, jutro, brate. Da se kažem Edo, ali ti si DRMR. Teški DRMR. Ja sam inače poznata kao vrlo dobra domaćica, tako da sam ja doručak spremila, evo na stolu. I jako slikovito si to dizajnirala. I šta si stavila? Da pošaljemo Savinu... Mandarina, jabuka, kruška. Da pošaljemo Savinu indirektnu poruku. Kad je rekla domaćica, ja mislim zamijesila, bol mi nešto spremila ona. Ti misli o mantije, razliš kola. Ja, ako zamijesila pitu. Stani, stani, da vide gledalci kako mu upisan, brate Edo. Drfetić. Nemo broj da mu se vidi, a? Nek se vidi. Nema veze, dao si Savinov. Drfetić. Dao si Savinov, možem. Naravno. Jedini doktor koji nije doktora, upisan mi je kod doktora. DRMR. Eto. Ja moram isto da kažem da... Edis isto zastupnik teorije da ni našto u životu nemamo garanciju da mi nismo veš mašina. Normalno. Kako toliko savete imate, ajde nama da date ovde neki. Šta biste da vas posavetujem? Pa, do kraja vašeg gostovanja nešto da smislite sigurno. Pašće meni nešto na pamet. Da, eto, jedva čekam. Ja to ne smišljam. To bukvalno izlazi iz mene. Znaš ti šta je on uspio da uradi? Slušaj. On je pokvario ovaj... Poligraf. Poligraf. Da. Da. Čovjek je... On je namjerno slagao da vidi da li će poligraf da odgovori kao... To su oni tamo smišljali. Ja nisam, ja nikad ne lažem. Samo kad moram. Da, Edis, u posljednje vreme si malo i aktuelan, eto, u medijima. Dosta si stvari komentarisao, između ostalog, moj drugaricu, mogu tako da kažem, i eto, Draganu Mitar, koja je to imala sad skoro intervenciju. Ti si izjavio da želiš da vidiš taj nos uživo. Sad da vidiš, šta je? Nos uživo. Nos uživo, pa... To si rekao, stvarno si rekao. Pa, ajde da kažem. Izvučeno je malo iz konteksta, ali ja uvek postoji ono ako. I stalno, ja sam tamo i sa Mićom imao često te rasprave, kad kažem, ako se nešto desi, znači ja sam rekao, ako vidim taj nos uživo, ja ću ga prokomentarisati, ovako ne mogu po slikama. Aha. Oni su rekli da želim da vidim. Pa dobro, to znači da želim. Pa, i ako ili da, to je malo igra reči, ali ajte, nema veze. Pa dobro. Svakako... Uglavnom lijep je nos, da je živa i za vas. Meni... Da, ti si u vezi, već koliko? Pa ne bih da komentarišem ovaj vezi. Ne, ali posle Dragane Mitar javno si izio to pokazao novu devojku. Kažemo, pa da ne čunamo za tvoju suprugu, bivšu, pa eto Dragana. Ma ona mi uzela telefon i izbacila story, nisam ja izbacio. Znaš da ja ne izbacujem. Pa da, meni to čudno za tebe. Pa znaš da ja to ne izbacujem, ali neko desilo se. Ali što ona htjela time da kaže da si samo njeni, da nema tu priču? Kako? Šta god da ste pomislili, istina. Ja uvek istinu pomišljam i govorim. Kako ti gleda naša nova koleginica? Odlično. Ti znaš, ti uvijek komentarišiš, molim te mi reći. Odlično, sviđa mi se baš. I vi meni. Naravno, pa sviđam, ja se svakom sviđam. Molju bac, molju bac! A misliš, ajde, znamo da misli. Ne, ovo sad mi Miće rekao, priznajte vezu. Da. Znam da misli, ali ajde. Edo je jedini Miću dovodio do ludila. Da. Kako se ja sećam. Ja nikad neću zaboraviti kad smo se šalili da Novi Sad ima koliko? 700-800 hiljada. 700-800 hiljada sam nikad. Nema više od 300, mora koji ima. Ako Novi Sad ima, sad idem. A ono, kad si vozio, šta si ga zavožnio? Da vozim sat i pol iz Novog Pazara do Beograda. Ne može sat i pol, kaže može, ne može i tako se... Ja, mnogo poruka si želeo da nam kažeš ko je nova devojka, pita ljudi, eto da objasniš što je to. Ko pita? Bora? Polako, prvo da čujemo ko pita. Ovaj, pa... Kao, mnogo vas me pitao gdje sam uzela ovaj sat, a niko nije pitao. Mnogo vas je pitao, a niko mi nije pitao. Što si ti ljubomorna na njegovu devojku, šta? Što nisi ti na njeno mesto? Polako, nije ovaj... Volio malo da je... Slušamo se. Šta vam? Pa to što vas je pitao. A, Bore, nemoj njemu persirat, meni je čudno kad njemu neko persirao. Da, nemoj ni da persirao. Slobodno, za gospodinu treba. Da, gospodinu sam u vas. Dobro je, sve je super, Boro, sve ide to kako treba. Vidit ćemo kako se odvija, šta. Vrijeme će pokazati. Pa, vrijeme. Mislim da mi je vrijeme za ženitbu, ali... Polako, ne žurim. Ti si, eto, mogu da kažem sad i u posljednje vreme, i komentarisao
mogu tebe da pitam, kao eto, ti si otac. Komentarisao si odnos Ivana Marinkovića i Željka. Kako je tebi delovao taj susret i kako ti deluje čitav taj odnos, s obzirom da eto, svi znamo da on van realitija nije bio ni u kakvim odnosima sa malim Željkom. Kako se tebi sad ta čitava situacija čini? Pa dobro, meni je drago, ja sam uvek za to. Mislim, ne možeš nikad, kad kažu odrekao se ili ovako, ne možeš se nikad dece odreći. Drago mi je da, nadam se da će to sada funkcioniše, eto imaju tamo 7-8 meseci, pa da se malo zbliže. Mislim, meni je nenormalno da 4 godine ne vidiš. U stvari to može i da se desi ljudima koji odmah od strane dijete, pa onda se... Nemaju osjećaj. Nemaju taj osjećaj. Čim napraviš, mislim, o toj ljubavi ne možemo pričati. Mogu da pričaju neki koji nemaju to, ali ja znam... Upravo zato i tebe pitam. Ja znam, druže, o čemu pričamo. Znači, to ne može da se ne voli, to je posebna priča. I nadam se da će to tamo da funkcioniše, da neće to biti... Ne pitaj mi dnevnik, bolaro! Da se i tu neće petljati reality. Ako radi nešto to zbog reality, onda je stvarno Indijana stežak, ali ne deluje mi to. Ajde, pitanje postavimo čovjeku. On je normalno. Stvarite, smirite se. Znači ti... Aj, probajte malo da se ozbiljite. Da, malo ozbiljna je tema, pa ćemo malo. Da, deca su u pitanju. Mislim, znam da njoj nije sve jedno, ali okej. Zbog tebe, ima treba. Baš mi je neprijatno. Ocrvenjala je. Uvijek je tako. Ja sam ono što sam ja kao primetila, ajde, ja uvijek kažem, ne mogu da pričam, ne imam svoju decu, primetila sam da je drugačiji odnos. Mi smo imali prilike da vidimo kako se Bebica i Željko slažu, kako se Zola i Željko slažu i tako ostali za drugari, ali ovo je bilo nešto posebno, nešto drugačije. Pa ja sad nisam baš vidio, prošao sam da se viđu svaki dan i nadam se da će se to probuditi. Sad Bebica je više proveo s njim nego ovaj, pa ja sam vidio malog tamo kad smo bili, izvodili su ga, mali je stvarno šećer. Ali krv nije voda. Pa dobro, ali Boki malo su se udaljili, znaš, 3-4 godine. Ali evo... Kažu naši stari što dalje od očiju, dalje od srca. Ali složit ćeš se samo, beba, dete kad je malo, do 2-3 godine nije ni možda toliko ni svesno, onda kažeš ni nema potrebe, ne sjeća se. Možda je ovo i pravi trenutak, jedan, da se on upozna sa ocem i da se imaju tu svesti. To je sigurno. Mi je svesno na psihičkom stanju, ali na emotivnom mislim da je tekako svesno. To je sigurno dobro za oboje i imaće tamo vremena da provedu to neko vreme zajedno. Ne može da se narodi, ja sam 100 puta rekao, posle mesec dana kad su mi se rodila deca, čak sam se zapitao, prvo dete kad mi se zapitao sam, zna, neprijatno mi nema ko beba, ne mogu da uzmem, ne mogu da... Posle mesec dana druže poginuo bi, iste sekunde krv daješ, mislim, to je... Ali čak sam to čitao jer mi je bilo čudno da li sam ja normalan, u principu nisam skroz, ali eto, baš za to sam valjda trebao biti. I onda mi se, onda kreće to da se, to je, Bože dragi, podari to svako, taj osjećaj, tako da... Eto, vidiš, čuješ, Bore. Eto, jedno, čekam da postanem ja tata. Vrijeme ti je polako, ja ne znam, ja sam u tvoje godine imao troje. Da, pa jesu, i jedan drugar, tu nije drugar, upoznali smo ga, eto, u Berlinu, 32 godine, dečki ima 8 dece. I lutko struje. Da li bi ti je dovoljala to još dece? Koliko ti imaš troje? Pa imam sad, troje imam, a imam sad sestrino, baš sam lud, onako, za njim, 2 godine, ali... Znaš kako, ja nisam malo, ja to volim da se poigram sa dva, da mi je to... I onda posle odvuče me posao, odvuku me drugarice, prijatelji i to, i onda ne stiže. Tamo, devojka i to. Eto, više si sad u Beogradu, kažeš? Pa budem, imao sam baš... Ja znam da bi ti kod domaćina donao sad, da si došao s pazara. A nisam iz pazara, a uvek bi donao mantije i evo će je razove. Pozdravi. Pa hoću. Ne gleda, imam TV. Imaju pametnija posla. Šta su vam zamerili kada ste izašli iz kuće? Meni ništa. Šta da mu zamerim? Šta njemu koji može zamerim? Ko mene me može nešto zamerim? Mislim, stvarno ništa. Ja sam inače bio super tamo. Jedan od najboljih za drugara. Čovjek najjača flame u životu koju sam vidio, majke. Da, i stvarno sam ostao tamo sa svim ljudima, evo, i drago mi je da i prije bi ga živeli smo 7 meseci, to je ko familija. Bi se vratio za to? Porodica. Da bi ušao sad u ovoj situaciji, ako pogledaš? Pa, pregovaramo, vidit ćemo. Što da ne? Pa je to dobro. Da kažem, a i ti ne bi bilo, ljudi, ne bi bilo stvarno sve jedno, kad bi neko video Edisa tamo, bivši za drugara, misli da bi se Mića odmah pokvario. Kad bi te vidio, ništa mu ne bi bilo jasno te vidio. Da. A mnogima ne bi bilo jasno. Ali ja uvijek radim da ne bude jasno. S obzirom da si u pregovorima, možda nam kažeš kako ti se čini 6. sezona, sigurno pratiš. Evo, Boru zanima koja devojka ti onako možda zapala za oko. Pa nemam, stvarno, nešto ne pratim devojke. Uglavnom pratim muškarce, oni su mi sad malo zanimljiviji. A ko ti je najzanimljiviji? Pa eto, zanimljiv mi je, baš Ivan mi je zanimljiv.
da kažem još ko je to tu od muškaraca. On mi je onako zanimljiv kako polako osvaja teren. To mi se sviđa, njegova igra kako lagano osvaja. Vidi se da se nije u početku tu snašao, ali da je sad polako osvaja teren. Ivan ovaj Miljanin. Marinković. E, a generalno Kulići su tu, oni imaju tu sad tri svoja proizvoda, pa je tu fabrika. Ja sam rekao da su oni fabrika, ovaj Zola, Ivan. I bebice na inovi model. A ko je najbolje tu isplivo iz fabrike kada ide kao zamjena? Pa, to je vlasnik Tvrke. Tvrke Marija Kulić. Marija Kulić, ona ti vodi sve to. A ovaj bebice je najnoviji proizvod. Malo se otrgao kontroli, ali mislim da će on biti najbolji proizvod. Bebica. Evo ti si neko ko tako čita ljudi, tu uvek si imao neka dobra izlaganja. Kakav je tebi bebica kao osoba? Mi ne možemo ga provalimo ovdje. Pa, niko ne može ga provaliti. On je neki ima to, je, enigma je. Od jutros mi je, znaš, svakim danom mi se menja mišljenje o njemu. I nama. A ovaj, zadnji par dana mi je klasičan prevarant. Znači, ja čas mislim da je jako emotivan, pa onda mislim, žao mi, vidi bebica. Pa onda koji manipulator, koliko je on spreman da igra i da glumi i da hrani tu Miljanu i da je voza u onim kolicima i da je šeta možda i da čuva žet. Možda je to samo ljubav. E onda razmišljam, možda je ljubav, pa onda razmišljam po svoju decu, kako kažu njegove sestre, skoro su dale izjavu za novine, da on uopšte ne viđa svoju decu, da do skora nije plaćao ni alimentaciju, evo sad je kao hvala Bogu platio. Pa gleda, o njemu bi mogao da pričam onako baš duže vrijeme, ali mislim ne znam. Šta bi mu rekao sad kad bi ušao u zadrugu, kako bi mu se obratio ti? Pa dobro, ja bi se sa svim, mislim... Pa kad bi morao da ga komentariš za crnim stolom, kako bi ga iskomentarisao to? Kao sad? Pa ja sam, gledaj, ja sam sad... Meni on deluje ko... Ja sam to rekao i skoro me neko pitao za njih. Meni on deluje ko sklonjen sa strane kroz detinjstvo, kroz tu neku tinejdžersko odrastanje, ko, znaš, on je radio, radi to, Ćale ga je održao pod kontrolom i sad je on polako, Miljana i Kuliću generali su mu neki izlaz iz te da kažem, zone komfora i to. I on je navikao da sluša i on je samo je promijenio firmu. Sad sluša Kuliće, isto je radio kod Ćaleta bez love, onako koliko ti da, neko kako. I sad je samo vamo... Što misliš, da li će njegov honorar Marija da preuzme ili Miljana? Ili će on sam imati svoj honorar? Pa sad, znaš kako, znaš šta bi ja voleo da se desi? Mislim, daleko od toga, ako je voli da Bog da bili do kraja života zajedno. Ali bi voleo da se desi, da se malo razdvoje i da uđe on sa nekom drugom curom. E onda bi znali da li je folirant. Znaš, ako bi posle nedelju, desetak dana prihvatio tu igru, onda bi znali da je folirant, da je tu samo zbog tog izlaska iz anonimnosti. Znači, onda bi sigurno znali šta je. A ovako, znaš, čim nemaš šansu, ne možeš da pokažeš ko si, znaš. Nebitno ti da si najbolji futboler ako sediš na klupi. Pa da, kao ovaj igrač, moram kažem, eto da uporedim, Irana, vrhunski špic, nema s kim da igra, ali opet je dao dva gola. Razumiješ, ako nemaš s kim da igraš... Dobro, ali on daje gol, on je redovno daje, on tamo sa Miljanom Kulić, ne maši, druže. Ko? Ne maši. Da, jeste, tako je bilo. Ali kaže da ima malo bolji tim, znači ipak je tim bitan. Pa dobro, tim ima. Šta kažeš, kako će proći Srbija, Brazil? Pa 2-1, eto. Za koga? E, to ne znam. E, uvijek si ima originalne odgovore. Stvarno, najjači si, evo, tu. Pevra, najjači, sjeća se ono suđenje, brate, ja penim, svi pene, džedović se nervira. Zoka sa Zokom sam. E, a reci kako ti je Zoka ove suđenje? Jel vidiš? Ma super je ona, koji svaki isto. Ona ne menja ništa. Ujutru, srce, ljubav i duša uveče. Sjero, mamina. Ne, pa Zorica je legenda, ali to je, ono je tako, to je prosto... Pa, i treba da bude. Misliš? Vidim da i, pa, što ne bi. Kakav ti je Zola, na koliko je posto ove sezone? Vidimo da je smuvo i Anitu. Zola posto glavni frajer u zadruzi, a veruj mi da je potencijal bio. Ja sam taj potencijal osetio kad sam bio ja tamo. Uopšte nije naivan, da ne, sad pričam mozga. Ne možeš ga ono... Znači, nije debil, nije on... Kakvi smo tamo bili, on je ono... I lijepo razmišlja i sve. Jedino što je još nije se otrgao bio iz fabrike, još je bio pod ugovorom. A vidiš i sad nešto malo trza u fabriku. Valja se navikli na redovnu platu. Očigledno. Očigledno da je redovnu platu učinilo se. Kao da malo, kad mu pecne opet tu Miljano, da bi se... To mu je sigurica. Ma kakvi ona i dalje? Misliš da ona i dalje voli Zolu? Ma ko, čom pričaš? Ruže, ja sam sedeva pored nje. Ona me uzme za ruku. Mokro sve kad se pominje. Vlažanje i dlan. Kad se pominje Zolu. Znači sve ostalo može da... Čim se pomene... Ko znaš šta ješ? Ma
Aj, ovo je čovjek. Šta reality spoji, pusti vas dvoje, znate najbolje da vam se ne miješa. Ko? Pa ti, Bo. A ti ne znaš najbolje. Čuti, ja leto su budvi, ja su bili Pimo. Kao ove vašarske mečke. Ja sam Pimo. Samo smo stajali i ljudi se slikali s nama. Debre. Ja, to, je bilo prošlo, to je bilo prošlo. Prošle godine. Ove godine nisi bilo. Pa Edo, s jedne strane jahta, Bora, s druge pa sudar Titana. Bilo je svega. Kako bi bilo pa. U budvi. E, dobro. Kad se setiš. Šta se desi u budvi? Rodi se u Beogradu. Pa, da mi mrtva traka. Jesi ti više za Budvu ili za Novi Pazar? Pazi, Novi Pazar je glavni grad, ovaj, tu je stari ras, možda niste učili, mić, tako da, tu je nastala Srbija, tako da ne možeš ništa se porediti sa tim, ali... Eto, dali ste odličan odgovor. Jesi bila neka? Čime se bavite nakon Zagreba? Pa inače, sobom. Ja sam inače, građevinom, ali specifično, to su sportske igrališta, tereni i to. Baloni. Baloni, bazeni. Podloge, a imam i neki svoj kompleks dole bazena u Pazaru koji radi u toku leta. Koliko mi zadruga pomogla za posao? No. Pa puno, baš onako. Imate super. Više posla sada? Kako ne stoji. Baš zbog zadruge. Ona. A zbog čega ste ušli u zadrugu? Zbog ljubavi. Zbog ljubavi? Da, ja sam emotivac. Pa znaš koja je njegova ljubav? Koji cringe, brate, Tamara, je li moguće, brate? Tamara, znaš koja je njegova ljubav? Tenica. Znaš koja je njegova ljubav iz zadruge? Dragana Mitar, tako? Jes, jes. Da. Tako vas i, mislim, tako sam vas i prepoznala. Pa da, u mene svi prepoznaju tako. Da. I onda ga pita pitanje kod da je sad ispoj iz zadruge. Pa da. Da, dobro, ne poznam čoveka, pripito poznajem. Pa slušaj! Pa rekao sam ti malo pa se slušaš na telefonu. Ali nisam čula čime se bavite, niste nijem spomenuli. Da, pa je. Baloni, avioni, kamioni. Šta si prvo uradio kad si izašao iz Bele kuće? Uzeći ovu krušku, ako ste gladni, slobodno se poslužite doručak jer je postavljen. Ne, ja sam očekivo ozbiljan doručak ovo. Koliko ti ovako nije neko persirao, a tu ste generacija? Pa ne znam, deluje mi ona puno mlađa. Oprosti ti, rečujemo samo. Šušti. Pa deluje mi puno mlađa, nismo generacijama. Ona je otprilike negdje 90. Prvo. 34. 90. Tu je negdje, pa da. 90-o? Da. 94. Ali dobro, hvala. Pa dobro, puno mlađa. Od mene, mislim. Da. Evo, napisali su ti Edo, pozdrav i Dragana. Ko je to napisao? Fuj. Hoćeš da je pozdraviš? Naravno. Ajde. Kakvi ste odnosi? Pa nismo se stvarno, nismo se sreli. Pa evo šta bi je sad, jel bi pozdravio, šta bi je rekao? Kako si? Da vidim, no samo kakav je to, da mi to kaže. Uživo. Uživo, da bude. S obzirom da si u Beogradu, kako je to da niste se sreli nikad? Pa, sudbina klip. Sudbina je tako htjela, možda namjerno da namjeste da se sretite. Da bom. Znači, jedno. Da li ćete se pomiriti? Nećemo se pomiriti. Mislim, nikad se zna šta život nosi. Pa, nikad se ne zna šta život nosi. Mislim, nismo se mi ni svađali da bi se mi nešto sad umirili specijalno. Tako. To ko Bora da priča iz tebe. Šta? To vi svi muškarci naučite na pamet. Pa nije, stvarno se nismo svađali. Što? Ja se ni sa kim nisam svađao. Čak nije razumno, samo... Pa ne, on se ne svađa. Nije, što bi ja, šta? Reci mi, Edi, se kakav doručak te sačeka ujutru kad se probudiš pored voljene osobe? Spava voljena osoba do tri. Ja ne mogu da nađem nijednu ispod tri da se budi. Kad se poljubiš, šta je? Dobro, tako izgledaš. Izgledaš tako, biznismen. Dolaziš iz inostranstva. U najboljim godinama zelim. Pa... Troje dece. Ja sam sve kompletno. Sve ste završili. Gotovo dođeš, druž. Evo, možda bi Tamara spremala. Ti ako spremaš... Kod mene bi imali doručak ovaj do stola. Ovaj voćni, pa... Banana, jabuka, kruška, mandarin. Pa dobro, to je dobro za krv, kažu. Tako je, vitamini. Vitamini. Edi, sisti Bora, voliš ti Draganu, sam si pocrvena? Pao mi se sad, daj loži. Pa piše! Pa piše, pa kako ne piše. A nije on je po crveno zbog Alijana. Piše na autobusu lasta pa ne leti. Pa nije od ovih reflektora. Reflektora. Da, toplo je ovdje malo... Gorim. Gori vatra sad u nama. Šta sam tela, za koji par sam tela da te pitam? Eto, koji je sad aktualno? Znači, Zola, Anita, šta mi se žele Anita iskrena u ovom odnosu sa Zolom? Ona je prvo bila ono Marko Marković, sad je... Pa dobro, ona je u principu onako stvarno klinka, vidi se i malo je... A što je klinka, što je glupa? Malo je priglupa. Dobro, super je to meni. A Marko Marković, evo ti kao muškarac, kakav ti on šmeker, frajer. Muževan. Poljubio je materu. Pa nije mi se svidio. Nije mi se svidio. Pa nije mi se svidio u startu. Tu sam scenu gledao i onako baš mi se, ajde ne kažem, zgadio, ali... U kom momentu? Pa neko je napljuvao nešto od njegovu bivšu. Stani.
pa mislim da je u stanji bila reč. On je onako toliko mirno to pojedno. Znaš, ipak si ti bio sa nekim 2, 3, 5 godina, koliko su već bili zajedno, druže. Imali ste nešto lijepo, bilo je ispravno koliko smo mi to mogli da ispratimo. Sad ne znam što se dešavalo između njih. Mislim da je onako pričutao idiotski, znaš. Mogu je, ne znam, ja nekako sam uvijek u životu imao da branim neodbranjive situacije, pa sam uspevao da ih odbranim. Ako imaš to na dlanu, druže, da braniš nešto što je kako god da je. Sutra i nek te ostavili, nek je otišao sa nekim drugim, ali imali ste nešto lijepo i trebao je da ustane. Prvo da mu jebe mater, onaj me dečko i onako nervira, tako da ovaj... Uroš, mislim da je Uroš nešto. E, kakav ti je on? On kaže da je provokator, da je reality igrač. Ali u čemu je Zvezdan zapretio? On je tipičan Indijanac. Znači, vi dobro poznajete mene i znate kakve su moji stavovi o tome, ali ti da u prvoj psovci pominješ džamiju, crkvu, to su Božje kuće, zovimo ih mi kako hoćemo, to mi je toliko idiotski, toliko mi je delovao onako ozbiljnije, toliko je pao onako baš težak Indijanac. Ne znam što će mu to, ako je prošao svijet ko što priča, mislim da nije on dalje od svog sela video, ali eto. Ja ću da vas pitam, jeste li od uvek bili iskreni sa ženama? Da, uvek, i to me koštalo. Uvek? Uvek, da. I to me uvek koštalo. Ali neka, ja mogu da istrpim. Da? A jesu li one vas lagale? O, neki su živi i zdravi i treba da lažu. Pa ženama je sve dozvoljeno. Jeste? Pa 90% žena će u paklu biti, tako da. Šta mi bi? Pa hoćete i vi zajedno sa njima? Ja svakako. Čekat ćete dole, Tamara, ne bih ti. Edo, vrati, prelazi grica. A zašto si ga sad to pitala? Ali to nije slutost, to stoji u Bibliji bilo gde, 90% će biti žene. Žene? Strašno, mi smo osuđene samim rođenjem. Da, zato što ste dobre, fine. Pa mi jesmo dobre i fine, nego se iskvarimo zbog vas. Ne iskvarite se zbog što vidite jedno od druge. Prolazi ovo, ajde i meni će, prolazi ovo, ajde i meni. I neka i treba to da radi. Bog vam je dao, pa ratovi su se vodili zbog žene. Koliko su vas žene izmenile? Meni ni malo, ja sam uvijek isti. Pa njega ne možu. Da li ste, prije posle Dragane, imali ili pored nekih lepih žena? Ja sam uvijek bio sa lepim. Uvijek sa lepim ženama? Da vam budu reper za kasnije? Pa nije, nego što ću se budim pored Leša ujutru, pusti me te priče. Gdje ne pada mi na... Šte rekao si pred Leša? Evo to, druže, mislim... E, a znaš šta je fora, brate? Niko ja sam me kaže ružna žena. Ja ne znam što je loše da kaže neko ružan ako jeste ružan. Druže, ako se probudim, a meni... Ja sam nizak sam, brate, ne mogu kažem za sebe kao... Evo, Bog mi je dao da mogu da biram što bi ja sad... A možda ima ona nešto? Pa neka je to nešto. E, pustite ti, fora. Nosi kući to. A kako muškarci oni... Kad mi predstave kao, znaš kao... E, znaš, imam jednu drugu... Dobra duša, uzmi je dušu, vodi ti kuću. Vodi je ti. Evo, gledao sam jedan podcast i sad neka djevojka onako u treningu, razumeš, i kao brani gojazne ljude. Što vi ovo, šta vi ovo, što to je normalno, bla, bla, bla. I ovaj što vodi podcast kaže, pa što ti nisi gojazna? I on ovako... I ugasuje s jednim pitanjem. To je uvek su držali predavanje oni koji nemaju ništa, znaš, uvek pitamo ne, da me posavetuju, oni što nemaju ništa, što nisu u životu ništa napravili, nema porodicu, nema decu, nema dinara, žepu i kaže, e, stavim ja ti ja objasnim, aj molim te, prosvjetli me. E, šta ćeš mi ti objasniti? Aj, prosvjetli me, molim. Znači, samo mogu da mi pričaju oni koji su napravili nebitno što, u bilo kojoj sferi, ali su nešto. Oni mogu da me savjetuju, od njih ću rado da... Evo, od ovih... Čak i ovi što su greške pravili jer mogu na svojim... Nema veze, pa ako ne... Na svojim greškama da ti da... Normalno, bolje oni da mi kažu nego sam da... Šta si naučio iz svojih greška? Ja inače učim na tuđim greškama. Na tuđim, stvarno? Uvijek, uvijek. Kako? Pa imam tako ljude oko sebe koji greše... A koja je greška imala, kažem na tuđim, ja te kažem, tvoja supruga ili Dragana? Kako? Na čim si greškom viš učen, na Draganim ili na Zilhim? Pa nisam, za mene to nisu greške, to su odluke. To su odluke. Ne, pa kad kažeš o na tuđim greškom... Na tuđim, o prijatelje, misli, o kolina... O svemu, o životu. Žene su posebne, žene odvajamo posebna priča, to je... One će da gore, pa da gore. Ajde bre, ne diraj nas više, ko će da gore? Će Tamara, molim te mi reći, da li će Tamara da gori ili će da... Pa sa ovim očima zelenim, ovaj... O, videli ste koja mi je boja oči, znači... Ili su sočiva? Ne, nisu. Tamara, onda je ocija. Ima Tamara da ozda radi. E te posjeća, molim se na suzono mančić. Zelene su mi oči, ne znam... Čuti, stani. Tamara trebala na ozda radi, pošto si doktor da oproceniš. Može samo turpiranje.
Turpijanje? A vi ste estetski hirurg? Pa, ima me svuda. A kada volite tako uređene žene? Da, naravno. Ja i sređujem kako se meni sviđa. Stvarno? Vi to sve plaćate ili? Pa, neko plati. A neko dobijete ovako? Yes. Džaban? Ne, neko plati. Ne. Neko plati, ne vi. Pa ja, kad nemam. Da gledate i pipate. Ja samo ovaj objasnim kako treba. Da, struka. Da, interesantno. Ja ne volim to ništa. Molim te, Tamara, ispituj još Edisa, mnogo ste mi zanimljivi. Ako možete, Boro, da zamenite mesto ti, Igar. Ne, molim, nemoj, vidiš ti? Rano je. Pa da vidimo kako će, da će da pucrvene još više. Danas je ona vodilja naša kroz emisiju i molim te, preuzmi palicu. Prvo što sam saznala ću goreti u paklu. Danas si teške stvari. Urednice. Pa hoćeš da nastaviš? Da, gde smo stali, izvinite. Ja sedim, a vi ste stali. Ajde. Ko je krinđara, brate? Jel ima neke reklame? Znači, treba mi trpilje nosa, to ste mi rekli. Da. Samo to? Samo to. Malo grudi, nešto, ne? Pa može, 5-6. Će mi ići dobro uz visinu? Kako da uz visinu? Da ne bude mnogo krupno, onda to se plaši. Nema veze. Ne, samo da je veliko. Ne mora da bude veliko, ali kvalitetno. Kvalitetno. Uzmi malo pa jedne. Važi. Jedno je ti, te podsjećam Suzanu Mančić. Gestikulacijom i pričom i mimikom. To je on tako. Pa može, samo nije plavo. Možda, imaš u pravu. Ima to ima kad bolje. Danas inače Suzani rođen. Da, čestite. Da, danas Suzani Mančić rođen. Čestite svom uzoru rođen, brate. Hajde, moj medijskoj mami. Ali u tvom fazonu. Da. Suzana, ostanite tako energični, lepi, zanosni i sjajni. Srećan vam 38. rođendan. Uvek ostavamo na tim godinama. Zanimljivo je njima sa mnom, vidite. Prezanimljivo. Kako mi se Tamara znaje pa se vraćamo nazad? Bez nje uopšte. Idemo na reklame pa se vraćamo. Ideš po sudova. Bože mi, dragi. Fina ovde priča protekla. Ja sam pitala za vaš telefon, pa ćete da kažeš našim gledalcima zašto imate dva telefona. Pa ne može da, ne mogu dve kartice da mi stave. I rekli su mi iPhone da je to sad fancy da se koristi. Volje je kamera. Ja, majo. I ja ne znam da ga koristim, sad moram, vratio sam ovaj stari, pošto džaba ja sam malo... Android, vratio si se na Android? Na Android sam, jesam. Stisnit, uđi, izađi, duže. Edo, molim te, reci mi odnos Maja i Bilala. A Maja, standardno odnos. Ovaj mali je, vidi se da je klinac i da je napržen na reality, sad koliko će da izdrži? Ne znam, ne mogu da... Maja mi je ono, standardno njenu Maju, ne možemo da komentarišemo, mislim ja Maju i mi smo drugovi spolje, tako da... Drugo, to ste, ti kaže, ti iz Maja ste drugari, da, jesno. A da li možda se desi slučajno da si unutra i da nešto se rodi između tebe i Maja, ono je... Ne. Ne kažem s tvoje strane. Pa mislim... Znaš da Maja može da zavede koliko hoćeš muškarca? Pa... Da te zavede onako? Mene ne može. 100%. Što? Pa baš je lepo... Mislim... Pa ne može, ja gledam malo drugačije te devojke s kojim sam proveo tamo 7-8 meseci, ja ih gledam onako ko mlađe sestre. I stvarno takav odnos imam sa njima. I ja tamo nisam bio ni s jednom drugom devojkom, ni na polju, ni... Boga mi, koliko se gledamo u toj zadruzi, veruj mi... Ja ne znam kako ovi kad izađu na polju, uopšte bude neko sa nekim. Meni svi se tamo smuče. Da bom. Svi su, znaš, vidiš i ono ujutru u najgorem izdanju. Bukvalno ko u svojoj sobi da sam, tako da... Stvarno ne gledam i na taj način. A pravi prijatelji i zadruge? Pa gledaj, ja pravih prijatelja imam 5 komada, da nabrojim na... E, sad, prijateljstvo i zadruge, ja sam sa svima ostao prijatelj. Znači, bukvalno, ne znam da sa nekim ne pričam. Kako si mesurom, čuješ? Kako si mesurom? Da, bili smo pre neko veće u izlasku smo bili. Dobri smo, super smo, ono, baš ovaj... A šta je rekao ono za Anđelu Đuričića, su oni ušli u neku... Ne znam, ja ne pričam sa njim o zadruzi, tako da ovdje kad dođem sa vama o tome, imamo mi neke naše teme, to je bili uz lasku da pričam o Anđeli Đurić, sajma za je pa... Dobro, pa su žene, ja znam da vi imate temu, uvijek kad su neke žene pitanje. Pa, ne znam. Žene su uvek aktualna tema. Ne znam, ne zanimaju me žene. Da li može Galijano da izađe s vama do grada? Izvešćemo. Što da ne? Provozat ćemo. Poću, ja. Provozat ćete. U neku feštu. Dobro. Inače, Eric vozi novo auto, ako niste znali. Nećemo da im govorimo koja li džip je u pitanju. Kad mi Bora ugovori... Nije nov. Dobro. Novi malo.
Ne čujem ga ništa. Daj, daj, daj. Šta pričaš ti? Šta? Šta si rekao? U tebi pričam s čovjekom, bre. Aha. Ima neka poruka, mići. E, dosta poruka je stiglo. Ed, prava si Škorpija, ali će ti žene doći glave. Ko je Škorpija? Vi? Da. Stvarno? I ti si Škorpija. Ja isto. Se ali ja ne verujem, u horoskop, inače, ali sam dupla Škorpija. Ima nekih naznaka. Ali veruješ u Jarčevo. Da li ćeš 1. januara čestitati novu godinu ili rođendan? Pa novu godinu, naravno. Da slavimo sve zajedno. La familia. Inače, znamo kom je rođen 1. januara i tako da... Pa dobro, neki živi i zdravi, treba da se... Ali ako stigne poruka, srećna nova godina... Pa srećna nova godina može dvosmisleno da bude. Srećna nova godina rođenja i nova godina nove godine, je li tako? Dobom, dobom. Kaže, pozdrav za vas u studiju. Edo, po selami, pazar, kad odeš, nisam dugo bila. Želim vam sreću radu. Ne gledam ti ja to. I dobro jutro, veliki pozdrav iz Podgorice, veliki pozdrav za vašeg gosta Dr. Fetića. Dobro me nasmija jutros, kralj. Naravno, pozdrav za devojke i naravno Boću i Filipa. Relaksirate mozak za razliku od ostalih programa. Tako je, Edo, kad bi bila realita škola, on bi bio Dr. Fetić. Da, bom. Ko je, koji predmet bi predavao da je ovako realita škola? Filozofiju. Kako nadmudriti ili kako? Stel sam nešto da lupim, nije vidim. Ko je, znači ti bio doktor? Ne, ja mogu da kažem. Dozvoljeno je. Doktor za žene. E, kaže ovako, vau, kako je lep čovek ovaj Edo. Bože, da, bože. Anđelska lepota. Da, bome. Tako ovog majka ne rađa. Eto, vidiš, dosta ljudi te hvali, neki ljudi nas i zovu, ne možemo, eto, sad i da se javimo. Pusti frka, javi. Što frka? Šalim se. Aha. Dobro, recimo onako, šta misliš kada bi ušao, ko bi se najviše iznenadio onako? Ko te ne očekuje? Ko bi se šokirao? Pa svi bi se šokirao. Pa ko me ne može očekati? Pa ja uvijek radim nešto neočekivano. A čekaj, u prvu zadrugu si ušao zbog ljubavi. Zbog čega bi sad ušao? Opet zbog ljubavi. Opet zbog ljubavi. Čije? Ja samo girem zbog ljubavi. To znači da u Beloj kući postoji neka devojka? Više njih. Više njih? S kojima si bio? A meni je dozvoljeno 4. Da, želim. Po šerijatu. Možemo 4 po šerijatu. Eto, dobro. I treba. Ja nisam za jedan. Ako možda izdržavaš sve 4, zašto da ne? Tako. Zajedno ćemo da radimo. Koje su ti djevojke iPhone-a, ko je Android tamo? Bravo. Pa nema ove sezone. Aj sad realno da pričamo malo, šalimo se. Ali u onoj sezoni gdje smo mi bili druže, bilo je 10 top modela. I stvarno jeste. I napolju su posle se pokazali. Posle te sezone, svaka sezona je slabija što se tiče tog fizičkog izgleda. Da. A što to? Pa ne znam što se dešava, verovatno neće da ulaze ili otko znam. Ili znaš kako možda generacija malo nije toliko lijepa kao što je bilo to 90, od prvo, drugo, treće, četvrto. Evo kažu, Edo, uđi u zadrugu, napravi lom. Naravno. Edo bi trebao da pređe... Kako, aha, predaje kako iznervirati lepog Miću. Eto, daju ti ovaj... Nisam ja njega, samo smo normalno razgovarali. Samo se, a da si teo da ga iznerviraš, gdje bi to kraj bio. Ne, ja sam... A recimo, eto, na primjer, koje su tebi top 5 lepotica iz svih 6 zadruga? Da možda onako da nabrojiš, da ti je ostale upečatljive lepe žene. On je top 6 je, on je top 5. Ajde, možeš i top 6. Pa može, prokudno. Pa znaš kako. Sad, ja opet pominjem tu za... Prvu zadrugu stvarno nisam gledao, to sam to često pominjem, možda od nekih. A ovaj, što se tiče, ajde da kažem, zadruga 2, nešto nije bilo, zadruga 3, pa bilo je vas, jedno 6-7, tu si pa da te ne preskočim. Stalno nešto njom preskočim, ona mi je najdraža u principu. Ti si stvarno prelepa devojka i Bora treba da te čuva koliko može. Kako me čuva, dobro? Ne da ti Bog. Ne znam ko je još tu bio, Iva. Ova, Jelena Pešić, Ana Korać. Meni je Miljana lijepa žena, samo što se ugojila, što Aleks. Radi. Aleks, operisala se želudac. To Aleks, mislim da nije, je li bila? Nikolić, ona je bila nešto kratko u trojici, ušla je na mjesec dana. Nije, meni se ona svidjela napolju. Jer kad je ušla, bila mi je nekako, bio sam u nekom haosu tamo pa nisam ni primijetio, a posle smo se nešto sreli, posle mog izlaska iz zadruge, kao vidim tamo u ćošku. Stvarno, ono, otišlo mi oko, sad mrak malo, i vidim cura mi maši. Ja prilazim, slatka je stvarno, ono, ne mogu daleko od toga, mislim, samo što
ima malo te neke prebače, ali to je to. Ona, čak ona, eto, da kažem sad, ona i Maja tu prednjače u tom nekom fizičkom smislu. U Zadru si sad. Da, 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 sad u ovo. Anita, ona rekli su da važi za jednu od najljepših devojaka sad. Pa nije, ne sviđa mi se Anita. Ja sam i tamo rekao, kad uđe na vrata, mora to da bude bum. Ako tad nije bilo bum, sad se posle, da mi se svidi posle 10 dana. A Milica Veselinović? Ili ko beše? Aha, nije, ne sviđa mi se. Bora s on bananom što je vrtio oko ruke. Ne sviđa mi se. On banana me. Šta je uradio? Pa ništa, vrti ovu bananu kao neko majmunče, vidite. Živ ti ja, znači nisi nešto oduševljen. Znači ti sa Mensurom ne pričaš ni o Milici, ni o Zadruzi, ni... Pa rijetko pričamo, stvarno rijetko pričamo o Zadruzi. Uglavnom se nešto sprdamo, smijemo, onako bude nam opušteno. Evo, kažu Dragana, Milica, Maja, Ivana, Ana, Alex, eto. Da, bila je Ivana Šopić isto, bila je Dragana Mitar, realno ona je lijepa žena. Možda čak i najlepša tamo, jer čim se meni svidjela. Sad nešto da izmišljam što nije. Dobro, ti si iskren. Ja sam uvek iskren. Dobro, da li bi pristao opet da uđeš na poligraf ako bi ušao u Zadrugu? A ja mogu sve. Sve? Ja mogu sve. Takog me Bog dao, lud pa lud. Evo, dosta ljudi te voli. Evo, možete da nam i pišete da li bi volio da vidite Edisa Fetića u Zadruzi 6. Pa ne znam kako, znači ti si napravio dobru pauzu. Pa, 3 godine kako nisam, ali verujem, ista priča kao da sam bio tamo. Ajoj, ljudi, to je... Ne ostavljaju te na miru, nikako se ne stiše sad. Ne puštaju. A zašto to? Evo, nisi sad više ni sa Draganom. Ali nego ni ne pojavljujem se, baš izbjegavam i da se pojavljujem. I šta ti piše ono najčešće? Pre neki dan sam, pre prošle nedelje sam bio u Leskovcu, neku montažu imali, aj, drugar da nas izvede. Inače, profesionalni futbaler je igrao futbal, da ga ne spominjem. To je klasika, da. Znači, baš ono, znaš. Mi smo prošli, bili smo u hotelu i sišli smo tu da večeramo. I u hotelu, znaš, muzika trešti, žurka, bukvalno, znači, kod da si... Ljudi, to je toliko ljudi prišlo, toliko ljudi je komentarisalo da sam tu. Čovjek kad je izašao, on inače ne pratio, druže, bio sam i sa futbalerima Zvezde, i sa futbalerima Partizana, sa reprezentativcima, ali nikad, kaže, nisam ih dovodio, ti znači, ti ne... Pazi, ja i ne obraćam pažnju, ali ne možeš provoditi tada. Ljudi toliko to gledaju da je to nenormalno. Jesi, prošlo vrijeme, druže, to mislim, 2,5 godine. I nas uvijek pitaju kao, je li vama ovo normalno da vas svako gledaju? Mi, kako ti kažem, ja, mi glavno, ne obraćam pažnju. Jer ako pridaš značaj, onda još veći. Mislim, meni u principu počelo to da smeta odmah posle MSS2, jer jednostavno nemaš neku svoju i onda se povlačim. A recimo ti pišu sad i dalje za ovu novu devojku nešto ili tako? Ma joj, unisam, sve nije i dobro. Su nju unisali, pa znam kako to ide sad. Znaš što, ako devojka nije iz realitija, kako se zabavljaš sa nekim, to je 100%. Pa dobro, ja kažem uvek, ako, mislim, o nama, ajde da kažem svima nama, nije problem, kucaš Google i sve vidiš, znaš sad. Ako si vidjela ko smo, šta smo, onda prihvati se toga, ako ne možda se nosiš. Čekaj, su pisali u fazonu, nikad nećeš biti Dragana i tako to, verovatno. Pa, uglavnom. Znam šta pišu. Uglavnom to, znaš, on nju i dalje voli, ta ljubav nije, znaš, oni su i dalje, ne znam koji je to poremećaj, šta je, ali... Jednostavno, ja mislim da neki ljudi koji tako se sažive sa tim nekim parovima i zadruge, eto, mi imamo, eto, Bore i ja i dan danas, znači, to nije normalno, to se svaki pokret prati, meni šalju koga je zapratio, njemu šalju gdje sam izašla, meni šalju s kim je bio, šta je radio, to je prosto, oni kao da ne mogu da, teže podnesu taj raskid parova nego što ti parovi sami podnesu. Ja sam u jednom momentu razmišljao da je to... preko ovih telefona, da je to odrađeno i da to ide elektronski, mehanički, ne mogu da shvatim. Da, ne možda veruješ da i dalje to. Da, i dalje oni komentarišu. Evo ga, parkiruje auto ovdje, pomerio je auto, jedno mu je jakna. Onda zoomiranje njenih slika, vidi se neki... E, to sve isto, da. Ruka, evo sad, maska. Patike, znaš, kao, evo, vidimo s njeve, to su njeve, pa druže, 1.800.000 pari patike. Što meni šalju, na primjer, kao, evo je Bora sa ovom u gradu, ja kažem, ma nije bre, on je kući. Kao, ma jeste, evo, vidi maska od telefona i onda mi zoomiraju, zaokruže masku telefona i tu devojku koja se slika ogledala s tom maskom telefona. Pa Bora neće inače. A ne, ali nevjerojatno što oni povezuju, ja to ne bi vidjela u 3 života. Pa nemaju svoje živote. Evo, kažu da treba da uđeš u 6. Mislim da bi Miki bio najljubomoriji. Zgadio mi se koliko je Božu platio. Ne znam. Pa ono, ja sam s Mikijom okej. Ne znam, čuli smo se nešto prije Zadruge 3, to je to. Ništa, nešto. Čak smo i bili kod njega, da, sećam se.
Bila je Rijalda, ko ti je najlepši iz Zadruge 4, kaže Bila je Rijalda, Jovana, Misica, Sandra Rešić i Nataš. Da, Rijalda mi je to ubedljivo najlepša. Si kontaktirao Rijalda? Pa nisam, ali smo se upoznali, bilo neki nastup u Pazaru, pa smo se upoznali, ali nisam je kontaktirao i druže, ja nemam vam ribe, postavite priče. Pa ne, si kontaktirao. Pa dobro, ali ukoliko uđete sad u Zadrugu, promenit će se nešto. Ne, pa ja i tamo ne muvam. Ne muvam, čovjek nije tom pozornu. Njemu samo prilaz. Nije, nije, zezam je. Ne, ja ne volim te što mi prilaze. Ja sam malo starija škola, ja sam lovac, hunter, ja volim da ja osvajam. I to me radi dok osvajam. Čim osvojim... Neinteresantno više. Hunter from Pazar. Da, bom. Zato najbolje ne biti u vezi, onda se osvajate sve vreme. Da, bom. Najbolje. Nismo u vezi. Ili u otvorenoj vezi, to je još bolje. Ne, to ružno zvuči kao otvorena veza. Bolje kao nismo u vezi. Da. I šta onda radimo? Udri brigu na veselje. Šta se radi kad nismo u vezi? Pa ne radi se ništa. Nismo u vezi. Pa šta ću onda to ako se ništa ne radi? Nismo u vezi, ali eto. Budeš tamo gdje se ništa ne radi. Pa ti radiš šta ti se radi. Mislim, šta kada kaže? A ona se baš i ne pita, ona onako tu prolazi sa. Kako je zeba. Pa, ne znam. Pozdravi ekipu. Da ti kažem nešto, ja volim kad one rade. Ja sam u godinama, niti mogu da radim. A zato vi želite četiri žene. Evo ovako kaže, imaš ponudu. Pozdrav ekipi i Edisu, mnogo mi se sviđa, dajte mu moj broj, lepa sa majke mi. Je, ako se zahvala, ako se zahvala, javi se tamo administratorima. Eto, pa ne, hoćeš da uzmeš broj? Neću, ne treba. Nek se javi na Instagram. Ne znam da ukucam u iPhone, ne mogu da zato... Ne, Android, brate, ovaj nije, ne valja. Eto, ne znam, kako možeš poslati sliku, mi, tako je upisana mi. Ili mi. Možda već visi kako ste vi mi. E, pa to to. E, pa vidiš kako svima. Eko šaljamo na sliku pa ćemo i rešiti, to nije. Kaže, pozdrav svima, Boro počinje Argentina. U 11 sati, tako je. Milic, imaš najljepšu kosu. Argentina. E, zaista ovaj su inspirativni ovog jutra. Prekini, Filipe, evo istina. Nema, ti je bilo. Šta ti je Tamara? Lika nešto radi. Ovaj čita ovde moj dnevnik. Ali ti kažem, brate, Savin mi šalje ti napravim stiker neki da mu pošle. Ajde, slikaj mi. Pa poslao sam mu već. O, ovako radi. O! Čime za Savina? Ne, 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 nije o. Nego o. Ja ću onda o. Savin, ne smara, ne ostiš. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Molim. Bilo mi je veoma interesantno da vas slušam i da vas pitam neka pitanja koje nikada nisam pitala. Uvijek. Ja sam uvijek odazovem ovdje i lijepo mi je ovdje kod vas. Možda se vidimo u Zadruzi nekada? Pa možda se vidite. Možda ćemo vas i komentarisati, gospodin Ediso je odavde u Beloj kući. A šta ćemo dalje? Idemo, koleginica, na jedan pregled pa se vraćamo nazad.